Marko, juče kad smo razgovarali, bilo je mnogo optimizma, taj optimizam držimo i dalje, međutim, sinoć smo ostali bez Lazara Rašića. Tako je, večera ćemo da igramo bez Lazara Rašića, to je sigurno, on ima povredu metatarzalne kosti, pauzu od 4 do 6 nedelja, znači to je dijagnoza doktora, znači moramo da stegnemo, da se stegnemo redove, da budemo dobri i da zbog Rašića da igramo ovu utakmicu kako treba i pobedimo večeras. Upravo to on je rekao, da očekuje večeras pobedu i da će mu to značiti mnogo. Tako je, njemu će značiti mnogo, imamo skraćeni roster na tim pozicijama, međutim njegovih 17 poena u proseku i 35 minuta u proseku trebamo nadoknaditi drugim igračima. Ostali smo bez izuzetno sportiste i uzornog, ja bih rekao, sportista, odličnog košarkaša. Tako, on je odličan momak i moramo da mu pomognemo svi zajedno da bi izašli iz ove njegove krize i da se vrati bolje nego što je bilo. Zašto ta muka često udara u dobre ljude, ne znam, ali je... Takav je život, znači tako je da se sinoć desilo, iz jedne bezazlezne povrede ispala je fraktura i bit će to malo teže za vratiti nas. Hoćemo li tražiti neku pomoć, rešenje u nekom igraču? Tako je, vidit ćemo, prelazni rok je do 27. decembra, tako da imamo još neki dan da reagujemo, pa vidit ćemo šta imamo na tržištu. Dakle, zovemo publiku večeras da zameni Lazara Rašića, odnosno pomogne, a mi ćemo igrati, da tako kažem, i za njega i za naravno poslednju pobedu u ovom delu. Tako, ja bih pozvao publiku da dođu u što većem broju da pomognemo i Rašiću i ekipi, zato što će biti ovo sigurno teško utakmica, teško će biti nama, ali ovi momci znaju da se gore, pokazali su to mnogo puta, tako će da to pokažu večeras. Neka se sreću. Hvala.